to što htjela da prenesem poruku, mi smo ipak živjeli u komunizmu, da je formalno rečeno da su svi trgovci lopovi, ili tako, i to je bila kao ružna stvar, osim pukovnika UDBE koji su završavali karijeru kao predstavnici Genexa, ili tako, Ginexa i tako dalje. Čak su bili vrlo dobri, moram da vam kažem, i mi smo preko njih izvozili silne stvari u Rusiju i tako dalje. Prema tome, i tada i u komunizmu prodaja bila, ali samo za elitu u suštini, znamo svi da su ti najbolje prolazne koji su imali prodaju. Ono što je problem kod prodaje, ću vam reći, je strah od odbijanja. Pokazali su psiholozi da ljudi imaju najveći strah, ne od bolesti, ne od ne znam nije čega, nego da budu odbijeni. Ali od koga odbijeni? Od onih koji su im bitni u životu. Znaš li, odbio evo sad moj sinčić, onda ja imam mala sina i veliku čerku, njima je sad najveći strah da je majka ne odbije. Smrtni strah. Oni samo broje minute koliko su bili sa majkom, da slučajno jedan ne bude više od ovo drugog, tako? Znači, to je to. Kasnije da ne budemo odbijeni od partnera, od drugova, od prijatelja i tako dalje. I sad zamislite, sad neko vama kaže, ajde sad, izvoli, zovi kumove prijatelja, otvori imenik svoj i traži $250, tako? I kaže, te bre da mi bre kum, da me prezre, da me više nikad ne javi. Znači, to je suština straha. Ali šta je poenta? Mi moramo to prevazići jer jednostavno ovo je samo preporuka i šta ja radim? Jer vrlo često kad ulazim u neku novu priču, da mi ne bi zavideli baš bližnji, ja im ponudim da uđu i oni. Onako, krajnje bez veze, čak i ako je politika, ako je bilo šta, evo sad ovo, aj se uključi. Možemo daj bre, znaš ono, ima neke i Bosance moje, kaže, mrš kravatu, kako beše, imaju on izraz, kako beše, ono zove se, ono, kravate u bola, kuš name, kravate u bola, kako idu, tako. Ali čemu to služi? Kad meni uspe, ne može da mi zavidi. Pa šta je bilo? Evo moje kolege, maso inženjera koji su me žalili, okajavali, vidi ga daje časove đacima, pih, jel tako? Ne rade, 80% inženjera danas je mojega godina ne rade ništa na birovu, čekaj. Ali mi i dalje vole, ne bude me mrze, jer sam ja nudio da i oni krenu privatnike, da i oni krenu samostalno, pa što nisu, čak su im pomagali finansijski. Nisu htjeli, nisu smjeli. Prema tome i danas ovo može nekom izgledati ponižavajuće, ja gde sam spao da ja sad zovem prijatelje da prodajem. Ali ću vam reći jednu stvar, a ne vidite mi šta je to danas dostojanstveno što nije prodaje.